Ovako. Ne znam koliko mene vidite i koliko vidite uopšte šta se ovdje dešava. Ajde da podignem malo. Ovako, stavljamo ove trake koje služe za hidroizolaciju i njihova uloga je da voda ako ne daj Bož se napuni, s obzirom da je hidroizolacija, ako prođe kroz pločicu, fugnu, ne znam, tako dalje, hidroizolacija je, da kažemo, mekani materijal, da kroz ćoškove, pošto obično voda uvek traži neke ćoškove i tako dalje, da ne probije tu branu. Znači da ne može da probije tu branu. Ono što je jako bitno, to je hidroizolacija je možda najbitnija stvar, znači jeste keramika, estetika je bitna, to je do vas kako ćete keramiku staviti, da li ovako, da li onako, granit, obične pločice i tako dalje, dezene, to je lepo, ali najbitnija stvar kad se radi kupatilo, to je hidroizolacija. Znači, bez dobre hidroizolacije bolje stavite pločicu od 500 dinara nego da vam neko uradi lošu hidroizolaciju ili vi sami. Ono što bih napomenuo, jako mi je bitno, to je ja nisam hidroizolater, znate svi koji prate kanal, ja sam čovjek moler, ali sam radio par puta hidroizolaciju, radio sam i kod sebe kući, naravno kod sebe kući uvijek gledaš da uradiš najbolje, zato sam i ovdje uzeo da uradim najbolje kod ovih ljudi. Uzeo sam Mapei, to sam vam pokazao, Mapei Zero Elastic, mislim da se zove, ne, Mape Plast, tako nešto, nebitno. Generalno najbolji, to je italijanski materijal, najbolji materijal na svetu. Eto da vam ispričam jednu uvodnu priču. Ispričao mi jedan trgovački putnik koji prodaje materijal i to prodaje drugi materijal, ne Mapei, konkurentski. Kad se radio se jedan bazen viseći u Dubaju i trebala da se uradi hidroizolacija koja visi ne znam na koliko, 200 metara, otko znam da ne lupam 100 metara. Jedina firma koju su oni zvali, to je bio Mapei koji je mogao da izađe u susret tome. Tako da eto malo reklame Mapeiju, nije jeftin, skup je dosta, ali opravdava tu cenu. Ono što je bitno kod traka, to je imate trake koje su, mislim da su 7x7 ili 10x10 cm, ove su 5x5. Imate trake koje nisu samolepljive i trake koje su samolepljive. Ove trake su samolepljive, imaju, vidite, ovu foliju zaštitnu za traku. Traka je jako lep, ima smolu, tako dalje, vrhunski određena. Kako da lepite samolepljivu traku? Prvo, jako bitno je da vam ćošak bude čist, da nema izbočina, da nema kamenčića, da nema raznih nekih stvari, da bi traka mogla da uđe skroz do samog ćoška. Zašto? Sad ću samo da spustim. Ja sam, inače, ja pre ovoga uvek namažem, ne znam sad kako to rade, opet kažem, napominjem još jednom, ja nisam hidroizolater, znači ne mešam se ljudima u posao, ovo pokazujem ako budete hteli sami kod sebe kući da radite, ali moj savjet iskreni je da uvek angažujete ljude koji to rade, posebno kod hidroizolacije. Ovo nije nikakva naučna fantastika, sad što vam budem pokazao, ali postoje stvari koje možete da previdite i da napravite neku katastrofu i tako dalje i tako dalje. Znači, fizički i umno nije teško odraditi, ali u okviru celog posla ne bih vam savjetovao da sami ovo radite. Samo da spustim kameru
da mislim da se vidi. Samo da proverim. Da, vidi se. Ovako. Dobar skalper obavezno oštar, to je jako bitno. Ovdje ide stolarija, znači pločice idu do ovdje. Znači, možete najlakše da savijete ovu traku. Ona je perforirana, zabijete tamo u ćošak, izmerite ovdje i isečete. Znači, nikakva matematika. Znači, kao što rekoh, ova traka je perforirana, samolepljiva. Znači, ima ovdje u sredini olakšanje da može malo da se savije. Kao što vidite sa druge strane, tamnije je. I sad šta je bitno? Izvinjavam se, ja gledam prvo da je namestim. Znači, namestim je ovako skroz da ide od početka do kraja. I onda, pošto sam dešnjak, s desnom rukom radim, krećem od levog ćoška, polako odlepim panče, zabijem ćošak i polako zalepim. Znači, gledajte, da ćošak nabijete što više. Zašto? Zato što keramičar kad radi, ja preko ovog ide hidroizolacija, keramičar kad radi može da stavi pločicu da je nabije ovako uza zid. Hidroizolaciju, ona je gumirana, teško može da prođe, ali može da se desi špicem ako iseče. Ćao, zdravo. Ako je ona ovako stavljena, znači i ovdje ima luft, prazan prostor, on može lakše da izvuči. Ako je stavljena do kraja, teško može se izvući. Znači, samo idete redom, malo po malo, lepite, jako je lepo lepljiva. Kažem vam, najbolji materijal na svetu, što se tiče ove priče. I ovdje je malo nezgodno. Znači, idete do kraja i zalepili ste. I šta sad radite? Sad idete drugu stranu. I također, znači, nabijate polako. Znači, ja sam je dobro stavio gornji deo, tako da je ona već legla do kraja i to vam je to. Ovako izgleda. Ono što treba da vodite računa, to je ova linija ovdje i ova linija ovdje. Znači, one treba da budu zalepljene lepo, jer ako ostane luft, tu može da se provuče voda. Eto. Što se tiče hidroizolacije, znači, to vam je to. U tuš kabinu sam stavio do gore, to ste videli. Generalno ovdje u ćošak se stavlja da bi se ovaj deo gdje ti ne možeš da presaviješ traku zaobišao. Međutim, ja ipak stavim, nije to neki, ovako će mi ostati trake, uvijek moraš da uzmeš malo više, ostaće trake, uradim do gore, eto čisto da mi je mirna savest da tu ne može nešto da probije, mada traka služi za teret, znači vode, jer voda uvijek ide dole, znači ona ne može da se zadrži na zidu. Ali eto, to je neka moja, da kažemo, moja izmišljotina. Hidroizolacija se maže, sad ću da vam pokažem, hidroizolacija se maže nekih 20-30 cm, znači u visinu, a gde je tuš kabina, znači ovdje je tuš kabina, tu se maže do ove visine gde sam stavio traku za hidroizolaciju. Eto, to je to, ljudi, svako dobro, vidimo se.